Kako bi pristupila Evropskoj uniji, pred Srbijom se nalazi 35 poglavlja. Od toga otvoreno je 14, dva su privremeno zatvorena, a jedno među njima je i poglavlje koje se tiče nacionalnih manjina. Pitanje nacionalnih manjina i nacionalnih zajednica jako je bitno za integraciju u Evropsku uniju. Tako i kod nas u našoj opštini imamo formiran savet za nacionalne manjine koji funkcioniše već jako dugo i mogu da kažem da redovno održavamo sastanke jednomesečno, bavimo se intenzivno tim pitanjima i radimo na tome. Što se tiče saveta, ima nas više članova, zastupljene su i predstavnici naših nacionalnih manjina. Inače, naša opština Šid ima oko 19 nacionalnih, mislim da ima 19 nacionalnih manjina. I imamo izuzetnu saradnju sa predstavnicima svih njih, kao i sa predstavnicima kulturno-umetničkih društava. Što se tiče nekih aktivnosti koje radimo, radimo intenzivno na tome da se ti predstavnici manjina mogu predstavljati na svom maternjem jeziku. Po tom pitanju organizujemo razne manifestacije gde oni uključeni su u program na svom maternjem jeziku, predstavljaju se kroz igru, pesmu, muziku. Na zadnjem sastanku saveta, to moram da istaknem, bavili smo se pitanjem jezika koji je inače već uključen u obrazovanje kod nas, tako da tu nemamo nekih značajnijih promjena, ali sva druga pitanja rešavamo, sve ide svojim tokom i kažem na tim redovnim sastancima. To je jedno od jako bitnih pitanja što se tiče nacionalnih manjina i na tome mora da se radi i baš iz tog razloga što se tiče naše opštine, mi se bavimo tim intenzivno. Najlepše hvala na razgovoru.